Evo već je oko 15 časova, vidimo već se izletnici sa Kozare vraćaju kućama. Evo pogledajte auta. Znači tu je zbog lošeg vremena i slabo naroda, mnogi se vraćaju. Ali imamo Teta jedan... se vrati. Evo pogledajte i ovo auto. Ali vidite, uvijek se ima iznimak, evo ova dvojica momaka, oni su upravo krenuli za 1. maj. Je to u jako dobrom raspoloženju. Pa možda da ođe da ih upitamo. Vi ste sada krenuli, šta očekujete do 1. maja? To su neki Pa to su divljani. neki. Inače, to je jedna vrsta područja na koje nazivamo Čečeni, oni su malo divlji, ali vremenom, evo sad će se Evo, tu je Miloš Đorđić. Rekam, zbog čega ove ovakvi ljudi odbijaju da reknu? A šta sad da vam kažem? Kamere su čuda. Nije narod navikao na kamere. Možete se vidjeti, rijetkost je. Kad je snimit film Kozara, odtad u ova nešta kamera nisu zalazile. Ali ja imam osjećaj sad kad prema njima pružili prst da se oni smijali. Vrlo Pokušajte, vjerovatno. pokušajte, pokušajte. No, ovako je. toliko za ovo javljanje. Evo, pogledajte još samo, evo, pogledajte ova auta, znači, sve više i više auta, sve više i više auta odlaze. Ja se Kolona izvi... mora biti kolona Dok ne auta. dođu auta, ja bi sam gospodina Miloša još jednom zamolio da pruži prst, da pruži prst. Aha, u ovo gospodina Evo, živa istina. Živa istina kad se pruži prst da se čovjek smije. Takva. Zbog čega je to tako, to će nam nauka odgovoriti. Pogledajte mi zanimljivo ovo auto, evo pogledaj. Evo direkt. Evo. Sa velikom brzinom se vraćaju. Odiša. Snima, snima, ajde snima. Evo pogledajte još malo snima. Ovdje imamo jednog sagovornika Branislava Todorovića koji će nam reći. Ja zbog se izvinjavam, ali čega ja ovaj 1. maj ovako slab odaziv naroda? Nemam pojma da ti iskreno kažem. Šta ste vi očekivali? Kakva su bila vaša očekivanja za 1. maj? E, bolje ovdje. Nemoj. Je bio kod? Nemoj. Kad sam u futbalu bio, nisam izdeljivao kamo. Sa ovim potezom, pokazivanjem prsta, odvojit ćemo se. Degustirajte da. Ovoga, ovoga.